Prošle godine smo imali više od 1300 evidentiranih tražioca zaposlenja na sajmovima. Imali smo negde oko 68 poslodavca koji su bili prisutni na oba sajma. Za negde oko 600-700 slobodnih radnih mesta, ukupno govorimo o oba sajma. Efekti zapošljavanja sa tih sajmova su negde iznad 35%, što je jako dobro. Dakle, ako se tražilo 100 ljudi, konkretno na sajmu, mi smo sa sajma zaposlili 35, drugim rečima u cifrenu. I mi smo jako zadovoljni, to je jako jeftina mera, sajmovi su jako jeftina mera, ne zahtevaju mnogo finansijskih sredstava, zahtevaju naravno dodatni rad i motivaciju i nezaposlenih i poslodavaca i tako dalje, ali imajući u vidu da na jednom mestu i za kratko vreme imamo tu i ponudu i tražnju i tako dobre efekte, onda je zaista ta mera izuzetna.